Rekao bih još koju reč u vezi monstruma kojih je nažalost jako mnogo i koji bi to ubili ne samo mene, svakog od nas, a ja sam sad i na crnom glasu, na crnoj listi kako se kaže. Naime, stepen moralnog razvoja, to su rekli veliki mislioci, se može meriti prema odnosu čoveka prema životinjama. Dakle, kako se ophodimo prema životinjama, tako su ljudi. Ovdje otprilike minimum 10% ljudi su monstruozno ophodi prema čovjekovom najboljem prijatelju, psu, držeći ga na lancu vezanog kao fiksni alarm. Kažem, najčešće je to prosjek dužine lanca od oko metar. Međutim, često se zatiču kao na adresi od prekjuče što me napao monstrum. Adresa je 4A Žarka Zrenjanina, tako su mi rekli stvari. To mi je jako čudno, pošto je ta ulica druga ovdje, ali ja mislim da jeste, pošto je taj mali delić povezan i bit. Uglavnom, da, taj monstrum starac koji ima, ne znam, 70 i neku godinu, možda i 80, ne znam, ali me je jako napucao štapom više puta i gađao kamenčugama, pokušao bukvalno da me ubije. Iako sam samo s ulici snimao i fino sam ga, samo zato što sam ga ljudski snimao sam i ljudski sam ga pitao šta radite vi tom psu, sve se vidi na snimak taj. A onda kad me matno par puta štapom, ugasila se kamera. Da, neko će reći zašto si gasio kameru. Pa ugasilo se, matno me par puta štapom, dodirneš je, to je već histerija, panika, ja sam toliko imao pritisak da kad te neko s čiste mjere napadne. A problem je što ako mu uzvratiš, bit će toliko si starog čoveka, razumete, odmah će vas uhapsiti, oni jedva čekaju. To je prva stvar. A druga stvar, da kako se odnosimo prema životinjama, takvi smo ljudi. Da, on je rekao interesantnu rečenicu što mnogi kažu, on živi bolje od tebe, kaže taj pas. I on zaista vjerojatno vjeruje u to. Mislim, ima hranu, koru hleba i vodu. Ako ima uopšte vodu, ne znam zaista. Ali on vjerojatno to misli. Kako može neko da živi na pola metra lanca, što je jedno 100 puta gori uslovi od logoraša i od ovih zarobljenika teških, koji imaju sobu i sad dva dnevnu šetnju. Ja zaista ne znam šta je u njihovim bolesnim umovima, ali to su... Ali vidite, to je toliki mali stepen, korak samo između tog zla koje one čine psima i životinjama i monstruoznog napada prema ljudima, nevinim, poput mene. To je jedan mali jako korak ih deli. Evo, on je bio spreman čim je čuo, on je već čuo o meni neke priče, rekao je, bukvalno tebe čekam, ne znam, nije odmah kasnije, ili možda odmah, ne znam, ja nisam te snimke ni gledao, meni je to užas, sabajući više da gledam što sam objavio. Da, na primjer, na adresi Vrnjanska 1 videli ste, ona baba isto je govorila, šta je ono rekla, da, kad sam odvezao psa, lepo sam fino kucao i tako dalje, pošto sam ga puno puta pre toga prijavljivao, samo tad sam ušao u kući, Raše Dinića, BB. Da, rekao je da je pas agresivan. Ja sam ga odvezao, on fin, nije mene ujao, nije imao vode jadan. Vrnjanska 1, imate snimak. Dalje, na adresi Raše Dinića BB, ona baba, vlasnica logora, što sam napisao, ona je rekla pobeći će. Pa vidjeli ste kad sam ga odvezao, ja ga snimam, on jedan neće iz dvorišta dizaći. Pa da, na Vrenjanska 1, ona baba je rekla, nije moj pas. Pa ja otišao dalje, dve porodice žive tu. Ovi kažu njenje, pa onda priznava njenje. Znači, koji su to žovčine? Pa onda kaže, ja ne mogu sebi vodu da sipem. A pa ja rekao, pa dobro, makar ga pustite, snaći će se on na ulici. Pa onda kaže, pa ko će da ga veže, pa tako neke stvari. Što su toliko lažovčine, jako su to maturi ljudi, neki su i srednjih godinima raznih, tu ima i mlađih, oni uče i omladinu da se tako ophode monstruozno prema životinjama. A hoću samo reći da ti, evo sad je praznici su sad, Uskrs je to, oni se često i po znacima navoda, to su kao vernici, oni misle da veruju nekog Boga, samo što ne znaju da se taj Bog zove đavo i da će sutra upravo on da im sudi na onom svetu, a i u ovom, vjerovatno. Pa to bi ukratko rekao, jednu vrlo, vrlo jasnu poruku, da su to ne samo bezbožnici i grešnici, već đavovi, to su pravi đavovi. Ko što reče da steski ako đavo postoji, on je u ljudskom obliku. A Bog je isto stvoren po slici i prilici čoveka i koliko ima naroda, toliko ima i bogova. I ne bi ni valjalo da je drugačije. Nažalost je tako.